Ćao ljudi, moji mamari, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft Survival Games. Danas igramo na Badline server, znači ne idemo sa Badline servera. Znači ićemo na South, tako da ima neki od Balkanaca i neću znači da niskim više, ali baš niskim da timujem, pošto stvarno, što mi je brote ovo zabagalo, what the fuck. Znači neću niskim više da timujem, pošto Balkanci, evo vidite, znači to je to, Balkan, to je Balkan, znači bukvalno vas odguravaju sa tier 2-ce samo da vi ne idete na tier 2-cu da oni idu. Znači to je njihova poenta i ono. Hoćemo znači da uzmemo bilo šta da se nešto nađe. Da vidimo da li ovdje ima neki sword ili tako nešto. Ajde brate, hajde, hajde. Joj, kako bi te saženjao. Ovako, ovdje neki lik, sad ćemo ga da namažemo. Znači da nam više ovdje ne smeta. Brate, ti si mrtav, znači tebe ću odmah rektati, znači, ono, znaš što znači, nemam ja vremena gubit na tebe, idemo mi vamo na našu rutu. I što sam ti ljudi da vam pričam, znači, uskoro dolazimo do 2000 subscribera i izvinjam se znači zašto ovako loš komentari, pošto sad sam došao iz škole i nisam znači ni zašta, bukvalno, i rekao hajde da snimim epizodu, eto čisto onako bez veze. Da imate vi nešto gledati i tako dalje. A idemo vamo, eno lika, sad ćemo ga namazat naravno. To je to, znači GG. Da li ima nešto? Nima. Znači treba nam fishing i to je to. Idemo ljudi gore na aerodrom ili šta je ono već, ne znam. Znači idemo gore da vidimo da li, kako se zove, da li je neko pokupio tier 2-cu ili nije, jesi ti da, kaže who is Amar FTF, ili ti ga FTV, I am best Balkan, yo un, yo, kako se tu piše, yo un guest bad boxer, ehe, et, znači eto ti odgovor brate, idemo vamo, ja moram da, I'm best, ja sam ovo retardirano napisao, znači ono, bukvalno. Bratao sam se malo sjabo tu, ovo četiri, ovo tu, ovo tu. Izvinite ovako na bad game-u ili tako to, pošto stvarno, ne znam šta mi je, znači ne znam šta mi je. Stvarno, znači nekako sam kao pospan ili slično tako. Ovaj ovdje bug, znači, aj nećemo znači ti uzmat leggings, pošto ne treba im leggings. Ove leggings, kako se to kažu, tunika leggings su, znači ono, nepotrebni stvarno, ili da imam nje ili da nema, znači isto sranje. Idemo gore znači da vidimo da li ima nešto ili slično ovako, znači izvinjam se na bad game-u. Zato što nekako sam kao pospan, eto, mogli ste da čujete, imam ja ovdje šta krafta, nemam, znači ono, to me malo ljuti. Idemo vamo na ovu, to jest nije tier 2-ca na ovom je serveru, ali bi trebala da bude tier 2-ca, pošto ne znam zašto to nisu postavili. Ona znači tier 2-ca ovdje. Idemo ovuda, ovuda, da se ne bi neko slučajno udario ili slično. Opet Holiday Resort i to me malo nervira, pošto Holiday Resort na ovom serveru i Survival Games 4, znači najviše ljudi igraju, ne znam zašto, ali evo kao, aj uzet ćemo znači ove, znači uzet ćemo, hajde, onako čisto radi reda. I zašto mi buguje uvijek ovako kad nešto pipnem ili tako dalje, znači uvijek mi zabaga i ne znam zbog čega. Idemo vamo, znači idemo tu, idemo vamo, stvarno, evo sad ako neki lik umri, znači počet će deathmatch i tu me malo ljuti, znači, bukvalno nemaš brate, više i u onaj, kako se zove, umre kada na spawnu, znači na spawnu svi umru, bukvalno, znači svi popadaju tamo. Ajde brate, nemoj me zezati tu, gdje da ovo sažanjemo. Ako sad krenemo na deathmatch, znači nećemo imati šanse, pošto 100% je neko team, 1000%, znači onaj, 100% je neko, i ovdje je bio neko naravno,
kao što ste mogli da vidite. Neko je ovdje team 1000% i to me malo ljuti. Znači team, samo team. Znači, stvarno puno timu i na ovom serveru i to je neka, hajmo da kažemo, mana, ili tako, ovoga servera. Pošto ovdje igrači nije kao MCSG, znači da ima haksera i sad on neće, brate, niskim timu, on će haksat, njega boli briga. Al, znači, eno lik, jedan će me targetovat. Ovo je taj lik. On ima... To je to, GG. Ubili smo lika, znači... ja sam se, brate, pogubio, znači, ono... Ubili smo lika, stvarno, ekstra. I tu su neki ljudi. Okej, team. Znači, sad će... ono je Zah, naravno. Evo, i opet nije moj bow krenuo. Ovaj će krenuti na mene. Ovaj će krenuti na mene. Ajde bro. To je to, GG. Otvorim se invertar. OMG. FPS dropovi tu su prisutni. Znači, ne mogu više da se skoncentrišem lijepo. Atit naravno neće moći kao što možete da vidite. Znači pušću ovoga da se fajta i do... U stvar neću, znači idem fair fight. Nek se ovaj ubije sa ovim i boli me briga, znači FFA. Kreni FFA, neću niskim team. FNS bot, to jeste ne znam ni kako me je zapalio, ovo je bukvalno fail što sam uradio, naravno. Znači, ovoga je ubio, ovaj grom, ja se moram nahilovati što brzo, ovaj ima iron sword i znam da će me ubiti. Tako da, moram se znači malo skoncentrisati, hajde. To je to, GG ljudi, to bi bilo to za ovaj epizodu, nadam se da vam se svidla. Tako da, mi smo pobjedili ovo sa Stone Swordom, on je bio Iron Sword, tako da, to bi bilo to, nadam se da vam se svidla epizoda i ćao!